Pirotski radnički danas je počeo pripreme za nastavak prvenstva Srpske lige Istok. Prvoj prozivci prisustvovalo je 18 igrača. Posle rezultatski neuspešne jeseni, ambicije su nešto izmenjene u odnosu na prethodne godine. Predsednik Ćirić najavljuje skupštinu kluba. Svi znamo kako smo prošli u prvom delu ove sezone, nekoliko sastanaka i sa stručnim štabom i sa igračima, mislim da smo svi uvidjeli svoje greške, mislim da imamo jasan plan da se što bolje pripremimo i da u narednom delu prvenstva dostignemo taj neki vrh tabele, a onda za sledeću godinu da vidimo i eventualno možda neki viši rang. Ono što ja mogu da kažem, da to ćete sa trenerom naravno, oko nekih pojačanja, kažem, svi su videli šta nam treba, kako nam treba, stručni štab ima apsolutnu podršku uprave da radi na tome i da obezbedi što bolji tim za nastavak prvenstva. Ono što će u narednom periodu se dešavati, nakon prelaznog roka, očekuje nas skupština fudbalskog kluba Radničkog, gde će doći do određenih promjena u upravi. Evo, ja pozivam i već razgovaramo sa nekim ljudima koji žele, mogu, imaju znanje, imaju volje, imaju vremena, imaju pre svega motiva da dođu u Radnički i da pomognu da ovaj klub polako konsolidujemo i da kada sledeće sezone, krenemo u sledeću sezonu, da znamo šta hoćemo, da znamo kako možemo, koliko možemo, iz kojih sredstava. Kostur ekipe iz prošle sezone je sačuvan. Izvesno je samo da će Radnički napustiti kapiten Tolić i golman Stepanović. Odlazak su najavili i neki od igrača koji su imali manju minutažu. Na prvom treningu bilo i nekih novih lica. Znači, taj neki kostur, kažem, koji je odigrao veći deo prvog dela prvenstva je ovde. Što se tiče Novajlija, tu je golman Stojljković iz Dubočice, Ignić iz Zvezdare, Tošić koji je povratnik ovde iz Zemuna i dva mlada momka koji će biti s nama, ali neka je projekcija da, ako se ne nametnu, igraju u juniorskom timu, Stamenković i Blagojević. I ono što mogu da kažem, da smo jako blizu da Jadžibaba odradi pola godine ovde s nama, radio je u prvom delu prvenstva s nama, ali nije imao pravo nastupa. I to je ono što je izvesno, tu je još nekoliko momaka za koje ćemo probati da procenimo ovim dosta teškim uslovima da li to u ovom trenutku može da nam pomogne. Biće malo specifično zbog ovog snega i ovog leda i ovih uslova kakvi su, ali oni su tu pa ćemo videti, ne bi sada ih imenujem. I trener Vidojević je realan. Radnički je daleko od borbe za prvo mesto i plasmanu u prvu ligu Srbije, ali Radnički mora da igra bolje i beleži bolje rezultate nego jesenas. Ako ćemo objektivno, situacija je dosta jasna. Mislim, Trajal je u podosta odmako i mislim, možda neko čudo da se desi, u sportu je sve moguće, ali čudo treba se desiti da oni ne budu tu gde su sad na kraju sezone. Mi imamo situaciju da smo u sredini tabele, da, eto, i to smo sad i konstatovali, igrači to znaju, da nismo bili sjajni u prvom delu sezone, daleko toga, i da u ovom rangu takmičenja Radnički, bar u ovom rangu, mora uvek da igra za prvo mesto ili da bude blizu toga. Ja sam igračima sad jasno rekao da to jeste neki cilj, da i siguran sam da ova ekipa sa još možda 2-3 igrača, kažem ti, van koja bi trebala da stignu, da igramo neuporedivo značajniju ulogu. U stručnom štabu nema izmena. Marku Vidojeviću će pomagati Mančić i Đunić. Do početka prvenstva, sredinom marta, Belić će odigrati 7 trening utakmica. Prve na programu 5. februara protiv Pirotskog jedinstva.